Tim ljudima, Srbima na Kosovu, da smo mi uz njih, da su oni naši, da smo mi njihovi i da Kosovo ne damo nikome. Osim Srbima. Ja bih vas najlepše zamolio, vi ste iz raznih organizacija, prijavili ste se slobodno, ali znajte da ovo nije platforma ni za jedan politički pokret. Znači, nikakvih političkih obeležja ne treba da bude, da će vaša pomoć biti u tome što ćete tim ljudima pokazati da brinete toliko da ste došli dole. Mi ne idemo da se bijemo s nikim. Molim vas, ja ću da vam kažem nešto. Vi pripadate, kome god da pripadate, to je vaš problem. Ali na ovom autobusu i na ovom putovanju vi morate pokazati zrelost i trezvenost, jer mi možemo samo jednom dole da odemo i nikad više ukoliko napravimo incident. I to nikome ne treba, niti vama, niti pogotovo ljudima s Kosova koji su domaćini i doći ćemo im u kuću, zapaliti kuću i otići. To niti je srpski, niti je domaćinski. Zato vas molim da budete vrlo pažljivi kako se ponašate. Mi ne idemo da se bijemo s nikim, nemamo protiv nikoga ništa, mi samo pomažemo naše Srbe na Kosovu. I ukoliko se neko ne slaže sa ovim što sam ja rekao, ja bih ga zamolio da siđe sa autobusa, obezbedit ćemo mu povratak odakle je došao i da nam ne kvari raspoloženje i događaj. Mislim da sam bio jasan. Hvala vam mnogo. Prijatno. Ali smo se tu sačekali policija njihova. Dobili su poruku naša poruka, ali to je jedan autobus bio. To je ova bukica organizovala za posjete manastira. A da, to može. Da, to smo išli, to je bilo kao neko hodočešće. Nama me sunce nazove popade, kako je šator Mošovića stade, Anđelija Vojvodića stanka, šta učinje, kolika joj je majka. Iz Zvečana, koga lažu 4 mjeseca, da stiže hrana za narod, da stižu donacije za narod, narodu nije podeljeno ništa, obećavali su iz dijaspore, obećavali, i to su nas lagali danas, obećavali se ovako, sve je završilo po prodavnici, da narod nema ništa i gladan i žedan sjedi na barikada. Oni su sve pojeli. Je dovoljno? Može da se ponovi, ako ti treba. Dobro večer, moje ime je Branislav Pajić, ja sam vajar, inženjer i pisac i pozdravljam vas iz ovog autobusa koji je u ovom trenutku jezgro Srbije, jer nosimo jednu veliku blagodat koju smo skupili na Kosovu juče i danas. Veoma je bitno da znate, vi koji gledate ovaj video i sve ove izjave, da se svi vraćamo od drugačijeg stanja. Znači, vraćamo se osvešćeni i oslobođeni jednog velikog tereta koji svako ko ima dušu mora da ima, a to je da jedan deo našeg naroda... Tiši se malo!
Samo još jedno i A gotovo. u pitanju je ne samo srpski narod, nego je u pitanju jedan narod planetarni koji nosi sudbinu celog čovečanstva onim što se dešava na Kosovu. Kosovo je jedna planetarna kapija od izuzetnog duhovnog značaja. Satanske sile napadaju neverovatnom snagom i ti ljudi to tamo nose zaista Božjom milošću i silinom neba koju svako ko ne oseti zaista greši dušu. Pozivamo sve koji imaju zrno časti, duše, savesti prema čovečanstvu, ne prema Srbiji, prema čovečanstvu, da dođu na barikade, da čuju vapaj koji smo čuli, ko gleda ceo film, čuće izjavu zamenika predsjednika Skupštine Kosovske Mitrovice, koji sa suzama u očima mi se zahvaljuje što se Beograd najzad pojavio. Oni ne znaju kome pripadaju, to mi je rekao. Mi ne znamo kome pripadamo. Oni su deo čovečanstva i svako ko je deo čovečanstva, a ne satanskih jata koji se vrzmaju po raznim šopinzima tamo po Beogradu i raznim kolima koje nisu zaradili, raznim prevarantima kojima se vuku repovi nevidljivi iza tela. Vreme je da se shvati da se Beograd, Srbija, čovečanstvo ne brani po crkvama, ni pričešćima, nego zaista hrabrim stajanjem na tim barikadama i potiskivanjem jednog izuzetnog zla koji Srbija mora da potisne prva, da bude objedinjujući deo čovečanstva, jer Srbija to jeste i zato se sve lomi u Srbiji, zato se sve lomi na Kosovu i neke me sveti Arhanđeo Urijel na pomoći sa svim svetim silama i vaši umovi dovoljno bistri da shvate svaku reč ovih ljudi koje je rečeno ovde, da shvatite da ovo nije igra. Duše se gube, spašavajte duše sami sebi odlaskom na Kosovo. Hvala vam. Bravo. Takva priča treba. Pa znate kako, ja koristim ovu priliku da vam se zaista najsrdačnije zahvalim što ste došli, što ste nas posjetili, što ste nam pokazali da i u ovim teškim vremenima nismo sami. Najveći vaš poklon nama je vaš dolazak. Ja samo hoću još jedno. Vi ste doneli i pomoć za narodne kuhinje, na tome sam vam posebno zahvalan. Ali verujte, kad nam u buduće dolazite, najviše što želimo, to je da dođete i vašim prisustvom nam date snagu da istrajemo u ovoj našoj pravednoj borbi. Sve drugo, materijalno je manje važno. Ovaj narod u suštini ima sve ono što mu je potrebno za život, ali ono što nema i za čim vapije, to je sloboda i to je država Srbije. Jednostavno mi ne samo interesuje. Hvala. Pozdrav za Sanju Dragičić, reporterku RTS-a, koja je svo vreme pomno pratila i izvještavala sa barikada u Selozupčić i Jagnici i koja nam je pomogla da istrajemo u ovoj našoj borbi, da ostanemo u našoj zemlji Srbiji pod srpskom vlašću. Pozdrav. Hvala. Pozdrav, momci, vidimo se da vam je odu, ali imate i konak da spavate kod nas. Pa bolje je bilo za nas da bude napolje, da ljudi malo osjeće kako je da bude sa barikada. Ne da bude u hotelu. Sad je dobro opet, kako je razumiješ? Ne veruješ da je ovdje čistija energija nego u Beogradu? Čuj, gore se član, pati se sad, znači gore što kao sad hoće da legalizuju gej parade, ne nešto što nikad u svetskoj istoriji nije bilo i ni po Bogu, ni po prirodi. A ono što je prirodno i što je dobro da unište. Ali nadamo se uz pomoć Boga da neće moći. Arhanđeo Urijel, zapamti. Arhanđeo Urijel pomaže. Da. On je naravno. Reci nešto, kuda si došao danas i ti si iz Beograda? Ja sam odavde. Odavde, a vi ste? Ja sam iz Beograda. Aha, ti si došao iz Beograda. Ti se znaš Da, pred put? znao. A sad se znaš? Da. Donc, je
seulement deux mots pour dire que je souhaite à la Serbie de ne pas entrer en Europe, parce que ça veut dire de perdre son territoire et son identité, et que c'est vrai qu'en Europe, sans la Serbie, c'est une Europe sérieux. Srbija ne može da uđe na Evropski unija. In Serbiji sont les Kosovo sérieux. Poruku je ponovila, to je sinoćna poruka, ali eto možda niste svi čuli. Znači ovako, kaže da Srbija, ja sam tu poruku i mogu da proširim jer sam je čula juče. Znači Srbija ne treba nikako da uđe, ne želi ona nama da mi uđemo u Evropu banaka i Evropu finansija, ako je to Evropa književnosti, kulture, istorije, muzike i ostalih lepih umetnosti, da. I da Srbija, Evropa bez Srbije nije ništa, nije Evropa, ali da Srbija bez Kosova još manje nije apsolutno ništa. Tako, ne dajte Kosovo, poručuje Marija Linoveka. Da treba. A Boris Tadić to je druga stvar. To ti je druga stvar. Da se zahvalimo što nije došao da poseti narod ovde. Borisu Tadiću... Nema veze, vi ste ratili, sad mi mlađi malo. Pa će da ostanem još 4 mjeseca. Nećeš da teče tamo, samo da pričaš kako si bio ovdje, ali što ne slika. Mnogo bolje nego vi. Hvala vam što dođete. I što ovdje ćemo da ostanemo i... Ti mi spremiš jednu kuću, ja ću spavati kod tebi, eto može. Ajde, smo svi zajedno krenuli da damo podršku našem narodu koji je u jako složenoj situaciji. Mislim da je problem izuzetno težak i složen. Od 12. na ovamo srpski narod, državno rukovodstvo i oni koji su mogli nisu na pravi način uspeli da reše taj problem i tu smo gde smo. Naša podrška je stvarno više moralne prirode, ali vi znate svi da je u suštini sve u rukama velikih moćnika, da velike sile kroje sudbinu malih naroda, pa i našeg naroda tamo. Ja bih voleo da se to u nekoj bližoj perspektivi završi na neki najpovoljniji način za naš narod, ali se bojim da momentalan odnos snaga u svetu ne ide nama na ruku, ali jedino što nama ostaje jeste znači da damo podršku našoj braći na Kosovu da izdrže koliko god mogu i da uz pomoć državnih organa, akademije, nauka, najumnijih ljudi koje naš narod može da konsultuje i da pokušamo da se izborimo da postignemo neko najbolje rješenje, a to je da pre svega u ovom trenutku zadržimo naš narod da živi tamo na tom prostoru, a u nekoj daljoj perspektivi i da ostvari svoje želje i da Kosovo definitivno uz neke kompromise ostane u sastavu otadžbine i srpske države. Za Kosovo, protiv izdaje. To je to. A kako ti? Ti živiš pola vremena u Švajcarskoj, pola vremena u Srbiji. Kako si stigao da bude na autobus do Kosova? Pa ne, živim u Srbiji uglavnom kao Srbin. Da. A kako se stigneš sada na autobus do Kosova kad većina broja ljudi u Beogradu nisu nikada u životu bio u Kosovo? Kako stigneš ovde? Kako si ti ovde? Preko prijatelja sam čuo, a vidim svakodnevno gledam na televiziji normalno šta se dešava i tuga je to pregolema. Ja se vraćam pune duše i srca. Ja sam sa Kosova i Metohije i ovaj dan kad vidim da su ljudi iz Srbije obišli moj zavičaj, odnosno zavičaj svih nas, čini me srećno. Konačno i to se dogodilo.
verujem da je Srbija bogatija za jedno saznanje koja se svetinja brani na Kosovu i Metohiji. Toliko od mene, dovoljno je. Put kao put naporan, ali dole je sve fenomenalno, ljudi su fenomenalni za razliku od ljudi iz ostatka Srbije. Uvek ljubazni i spremni maksimalno da nas ugoste. Ne znam, toliko par barikada smo obišli u Mitrovici na mostu, bili smo na barikadi kod bolnice, kod Brodara, u Jagnjenici i svuda smo bili maksimalno ispoštovani i lepo dočekani. Reci mi, šta bi poručila ljudima koji bi možda hteli da dođu na Kosovo, da podrže barikadu? Da, to urade definitivno što pre u što veći broj. Neće se pokajati sigurno. I neće imati želju da se vraća sigurno, jer ja svaki put kad odem uvijek mi je žao mi što se vraća. Hvala ti. Ništa, hvala. Zovem se Vlahović Ivan, iz Kosovske Mitrovice sam. Situacija ovdje u Kosovskoj Mitrovici je napeta. Tu smo dan-noć na barikadama. Kao što smo i na Jagnjenici, mesto Rudare, Dudin Krš, Brnjak, Jarinje, Leposavić. Tu čuvamo da snage Euleksa i Korane zauzmu sever Kosova, da ne bi bilo privođenja Srba i tako to. Reci mi, je li bilo nekih incidenata konkretnih? Pa bilo je pre 2 noći, kada su pripadnici mađarskog fora i portugalskog na Dudinom Kršu pokušali da zauzmu, da pređu ka prelazima, da probiju barikadu. To im izgleda bilo kao neko upozorenje nešto za drugi put, inače očekuje se ponovo, kao što znamo, uvek pred pregovore Borka Stefanovića sa Prištinom probuju da probiju barikadu, ali tu je narod dan-noć koji goloruk brani barikade. Dobro, reci mi, je li bilo povređenih, ne daj Bože? Pa bilo je, ali sve to uglavnom od suzavca, municijom nije bilo, samo suzavcima je bilo povređeno. Hvala ti, brate, sve najbolje. Hvala. Iako nisam Srbin poreklom, hteo sam da putujem u Kosmet s vama i da mogu dati moralnu podršku ljudima koji se bore protiv nelegitimnih i nemoralnih i terorističkih režima, okupatora. I mislim to je velika inspiracija za ljude u Srbiji, za ljude na celom svetu koji se bore protiv, koji se bore za pravdu i za slobodu. I protiv globalizma. I protiv globalizma, naravno. Dobro, hvala. Hvala. Ja bih voleo da samo podsjetim srpski narod da se vrati veri, da počne istinski da veruje i da ispoveda veru, da počnu redovnije da idu na liturgije, da poste, da se mole, jer kako kaže u Svetom pismu, ovaj se rod izgoni samo molitvom i postom. Znači, ne možemo nikako drugačije pomoći ni sebi, ni drugima. Kada bi Srbi samo jedan post postili svi do jednoga, ti Šiptari bi nestali sa Kosova. Nestali bi sa lica zemlje, ne samo sa Kosova. Tako da, znate kako je, naš narod misli da je veran, ali nije veran. Ja sam ovde čuo, evo, i danas i juče, da se psuje Bog. To ne sme da se događa, nikada, znate. A drugo, nije stvar samo ići u crkvu. Znate, pa moj komšija je po ceo dan u garaži, pa još nije postao automobil. Pa tako ni oni koji samo idu u crkvu, oni još nisu postali hrišćani, oni moraju još da izrastu. Prema tome, crkva, post, molitva, držite se toga i svi neprijatelji bit će poraženi. Nema potrebe dalje. Hvala. Hvala. Sanja iz Beograda sam, rođena Beograđanka. Idem na Kosovo
prvo da bih dala podršku svojim prijateljima iz Udruženja Srpsko-ruskog prijateljstva Kosovsko ognjište iz Kosovske Mitrovice, zatim da skinem tu ljagu sa Beograda, kome se stalno priča da u Beogradu žive ovakvi ili onakvi ljudi, koji ne vole Srbiju, koji ne vole Kosovo, koji ne vole Republiku Srpsku. Evo da vidite da to nije tako. Drugo, htjela bih da zamolim sve oni koji ne žele da idu, ne mogu da idu, da odvoje makar 1000 dinara mesečno, to je jedan boks cigara. Za taj novac može da se kupi litar ulja, kilogram brašna, kilogram šećera, nešto malo kafe, nešto malo čaja za te ljude koji dole žive, jer tamo je katastrofa što se tiče hrane. Znači, nedostaje im hrana, nedostaje lekovi, nedostaje sanitetski materijal. Šta im još nedostaje? Nedostaje im sredstva za higijenu, odeću, imaju sredstva za higijenu. To bih molila ako može da se prikupi i da se dostavi tim ljudima dole. Hvala. Ja sam Zoran Nikolić, rođeni Obrenovčanin. Razlozi su jednostavni zbog kojih sam danas išao na Kosovo, odnosno Kosovsku Mitrovicu i na par barikada. Inače mi nije prvi put. Po opredeljenju sam srpski nacionalista. Smatram da je Kosovo srce Srbije, da ga treba braniti svim silama. Više puta sam pokušavao i ranije da odem kada je bilo još teže, kada su bili sukobi na Jarinju, na Brnjaku, pa smo bili brutalno vraćani ili hapšeni od strane marionetskog režima. I smatram kad već ne možemo militaristički da pomognemo onaj narod dole, kome je preko potrebna pomoć, koji brane Srbiju i taj Beograd koji na njih ne misli uopšte, skoro uopšte, konkretno tu mislim, naravno na vlast, kad se ne poštuje rezolucija 1244, kao i svi ovi ljudi koji su danas otišli i koji stalno inače odlaze, ali o tome se nigde ne priča, koliko u stvari podršku imaju ljudi dole, znači makar, ako nikako drugačije, možemo moralno da im pomognemo, kažem kad već ne možemo vojno ili bilo kako. I tako da se da krv. Ja bih apelovao znači na sve koji mogu, koji imaju vremena da odu, da vide kako ti ljudi žive i kako se brani srpstvo. Jedno od retkih mesta gde su svi Srbi složni, pošto nas bije kletva da ne možemo nikada da se složimo. Dole imaju primer da vide kako i mala deca i svi kako brane svoju otadžbinu i srpstvo. Hvala. Vraćam se još jedan put sa Kosova. Tužan i srećan. Tužan zato što sam video narod koji pati, pogotovo narod u enklavama. Srećan sam zato što narod nije poklekao, naprotiv, bori se svim silama i ljubavlju pre svega. Eto, to bi, mislim, kratko. Šta možete da poručite ljudima u Beogradu, da ih afirmišete na neki način? Pa evo, još jedan razlog zbog kojeg sam zadovoljan je to što je među narodom na Kosovu, srpskim narodom na Kosovu začet plamen sve narodnog ustanka, ja bih rekao, ja to tako doživljavam. Znači, srpski narod u poslednjih 100 godina uglavnom pati pod pritiscima raznoraznih projekata velikih sila, naročito zapadnih. Ovo je poslednji trenutak da se srpski narod trgne i uzme svoju sudbinu u svoje ruke. Ne vodeći ni o čim drugim tuđim interesima, nego jedino o svojim. Da skrenem pažnju na opšte poznatu činjenicu u celom svetu, a to je da pred očima međunarodne zajednice narod na Kosovu živi u najtežim uslovima, pogotovo u enklavama. Na Kosovu od dolaska međunarodne zajednice ubijeno je 1002 ljudska bića, od toga i male dece. Niko za to nije odgovarao, niti iko za to u svetu haje. Proganjaju se raznorazni zločinci zbog 2-3 ubistva, a na Kosovu nije otkriveno
ni jedno od 1002 ubistva pred vojnicima KFOR-a i u zadnjim danima i Euleksa. Hvala. Pomaže Bog, braću Srbije. Radoš Petrović iz Beograda. Otišao sam na naše Kosovo da bi bio jedan dan bar živeo kao slobodan Srbin, a ne kao zatvorenik u svom gradu u Beogradu, pošto smo tamo svi zatvorenici jer su mediji blokirani, jer za vest da se ide na Kosovo saznajem iz nekih komentara nekomercijalnih online izdanja medija, zato što besplatne novine u Beogradu pišu o ćurkama u Americi, a ne o Srbima na Kosovu. I naravno, mislim, bio sam i otići ću opet. I znam da treba samo da se borimo i da izdržimo. Pozdrav. Dosta. Ime Boga i roda svoga, zavičaj i otadžbina, Kosovo i Metohija. Za pravoslavnog Srbina to je sve. Zavet se daje život i mrej. Ja sam Miljana Petrović iz Beograda i otišla sam sa bratom na Kosovo da bi podržala srpski narod tamo i ništa mi se nije desilo, zdrava sam, živa sam i ići ću sigurno ponovo tamo. Eto, toliko. Dobro, hvala. Razlog odlaska na Kosovo je svakako pomoć našem narodu koji je na barikadama, na braniku otadžbine, kome znači svaka naša podrška, pogotovo fizičko prisustvo i solidarnost sa njima. Najveći utisak je taj što je narod tamo determinisan da opstane, da istraje u svojoj borbi i što vlada jedna sloga i solidarnost među njima. Kosovo svakako treba da branimo, naši preci su i suviše skupo platili krvlju svaki pedalj naše otadžbine, pogotovo taj deo Kosovo i Metohija, srce Srbije naravno. Kosovo i Srbije, hvala. Hvala. Otišao sam do Kosova da bih vidio u kakvim uslovima žive Srpkinje, sestre i braća Srbi u okupiranom delu svoje otadžbine. I ne bili dole uvideo kako možemo da im pomognemo odavde. Da bi im dali podršku. Šta bi rekao tebe do drugih ljudima u Beogradu? Da li treba da pravi isti put ili ne, ili šta? Ljudima u Beogradu bi trebalo da poručujem da trebaju da posete dole ljude na Kosovu i da između ostalog daju ozbiljnu podršku organizacijama koje se bore za očuvanje našeg suvereniteta i između ostalog treba da se izvrši pritisak na vladu da malo ozbiljnije shvate dole situaciju nego što trenutno to radi. Ćao ljudi, dođite na Kosovo. Ništa više. Ne mogu, ne znam šta bi rekao. Ajde, pravi malo jače poruku. Ne znam stvarno šta bi rekao. Ok, dobro. Stego mi se grlo. Kako je bio put? Teško, da li si skoro ne preživio? Pa da ljudi u Beogradu treba da zna da to samo sedi u autobus, izađe u autobus, gleda levo, desno i se vrati. Nema teško put, nema ništa teško ovo. U Kosovu sam čuo od malih nogu preko medija i raznih udžbenika iz istorije i geografije i želeo sam da odem na Kosovo da vidim kako živi naš narod tamo i shvatio sam da treba našem narodu tamo pomoći jer dosta teško žive, treba im pomoći u hrani, odeći i novcu, onda što još, nemam još ništa kažem, osim da dodam, pozdravljam sve koje me poznaju i tako, to je to. Dobro, hvala. Koji su razlozi zašto si bio na Kosovu? Razlog zašto sam bio na Kosovu? Pa razlog zašto sam bio na Kosovu je, ajde rekao da pođem, da kažem sebi da nisam ležao kući i gledao televiziju, na primjer, dok znam da moja braća rizikuju svoje živote braneći srpski prag na Kosovu. Prelipo je vidjeti da se po ko zna, da se ne pamti kroz istoriju takva sloga među Srbima kakva se zabilježila i kakva je primećena ovih dana na Kosovu. I čak šta više, da ta jedna bezbožnost koja je datirala na Kosovu zadnjih nekoliko decenija
zbog utjecaja komunizma, koji je baš žestoki utjecaj imao na Kosovu, mi vidimo gdje narod podstaknut mukom, što kažu bez nevolje nema bogomolje, bez muke nema nauke, dižu krst 7 metara visok i svi su sad u slozi. Znači sve 4 ključne opštine kosovske i predsjednici njihovi su u slozi, više nema nesloge, više nema netrpeljivosti, više nema ličnih ambicioznih ciljeva, već oni potpadaju pod kolektivni cilj, a to je spasavanje srpstva. I ja mogu da kažem da koliko god da sam s jedne strane tužan zbog situacije zvanične koje je, još sam 100 put srećniji zbog toga što sam vidio da je upravo ta nevolja na Kosovu naš narod objedinila. I dao Bog da ta nevolja stigne kod nas i ovamo u Beogradu još 300 puta gore no što je tamo, ne bili smo se ujedinili, složili, obožili i umnožili. Na povratku smo sa Kosova i Metohije, a ovo putovanje je za svakog Srbina jedno hodočašće u svetu zemlju Srba, koja uvek tako mora i ostati, sveta zemlja Srba, Kosovo i Metohija. Posebno je važno da u ovom momentu budemo tamo gdje se naš narod hrabro, nesalomljivo bori protiv ogromnog neprijatelja i gdje svaka prisustvo nas Srba je itekako važno i veoma, veoma dobro primljeno. Mi smo bili dočekani fenomenalno, naša srca su puna ljubavi, ali puna i tuge od onoga što smo doživjeli i vidjeli. Doživjeli smo bratsku ljubav, doživjeli smo jednu veoma veliku toplotu i bliskost koju osjećamo prema tim ljudima, ali smo i doživjeli jednu fantastičnu tugu što nema dovoljno Srba, što nas nema dovoljno koji ih osjećujemo i koji im dajemo tako neophodnu i važnu, životno važnu podršku kojima ona nedostaje. Evo, to ja toliko. Hvala vam. Pa znate kako, ja koristim ovu priliku da vam se zaista najsrdačnije zahvalim što ste došli, što ste nas posjetili, što ste nam pokazali da i u ovim teškim vremenima nismo sami. Najveći vaš poklon nama je vaš dolazak. Ja samo hoću još jedno. Vi ste doneli i pomoć za narodne kuhinje, na tome sam vam posebno zahvalan. Ali verujte, kad nam u budućete dolazite, najviše što želimo, to je da dođete i vašim prisustvom nam date snagu da istrajemo u ovoj našoj pravednoj borbi. Sve drugo, materijalno je manje važno. Ovaj narod u suštini ima sve ono što mu je potrebno za život, ali ono što nema i za čim vapije, to je sloboda i to je država Srbije. Jednostavno mi ne samo u Hvala vam.